vrhunski sportista. I ne pratim tenis uopšte, ali ono što sam uspio pročitati, vidjeti, ceo me zajebat, jebote. Ljudi njemu jako, recimo, ovde zameraju što ne jede meso. Oni to ne mogu da mu oproste nikako. Ne jede čovjek meso, šta ga boli kurac. Jel tako? Ja, recimo, jedem meni svaki obrok s mesom. Jedem čip s mesom, razumiješ? Možda će neko reći za mene da sam idiot. Koga boli njega kurac, može raditi što će. Jel znači to u profesionalnom sportu? Baš moraš poprstiknuti se, odrekniš mesa ili... Moraš, iskreno ti je broj jedan, za sve. Kako ću skinuti kila, kako... Biće mi kardio loši 1000 puta ako se ne hranim pravilno. Ishrana je broj jedan za sve. Za duži život, za bolji život, za raspoloženje, sve ti ishrana. Ko jedeš smeće ovo s ulice, najebo si. Ja se, cijelo ljeto sam jeo smeće. Cijelo ljeto bio sam, ne znam nija koliko više kila imam. Bio sam prošao 90. Katastrofa, pizza, paste, palačinke. Šta je najbolje da se jede evo kući, recimo onako na brzinu nešto možda se spremi? Šta je najzdravije? Jebem li ga, evo kako ti, šta ti ja jedem, recimo ujutru neka bilanca, oatmeal, ona... Ovsene pahuljice, da. Ovsene pahuljice za mjesta mozaka, sve oatmeal, oatmeal. Tako piše i na kutiji, pa. Pa da, izbjegavam mlječne proizvode, jedem dosta mesa, hleb ne jedem, pice ne jedem, sad kad sam u nekim pripremama, paste ne jedem, šećera izbjegavam skroz sad i pijem Coca-Cola Zero, navukao sam se na nju, samo to pijem, sokove nikakve druge ne pijem, pijem dosta tečnosti, dosta vode, klasika, da. Prosti, ništa, pirinča dosta, ništa sad. Nije ništa to ukusno, znaš. Ono kažu, sva hrana što je dobra nije ukusna. Ne znam zašto je to tako, ali nažalost je tako. Čitao sam jedan intervju ovog Bobe tenisera bivšeg. Dobro. Živkovića, ne, Živinović, Boba Živinović, da. On kaže kad je on za svoje vreme trenirao, on dođe pred meč i onda pojede pola janjeta, onako napuca se dobro i onda izlesi da igra tenis. Svaka mu čast, kao može tako, meni bi to izašlo na nos sve. Jel ti nedostaje tako pečenje, roštilj? Ovo kad sam u pripremama, pa ja nisam normalan čovjek uopšte, ne mogu da funkcioniš normalno, ne mogu da se družim s ljudima, ne mogu doma sa ženom da pričam. Ja sjedim kući, ona naruči pizzu, dostavu, a ja jedem bjelance. Meni je dobro odmah, razumiješ? Je li tako više isto kad klince, kad nešto jedu? Isto, isto. Znači ti, kad sam ja tako dugo na dijetu, recimo po 7-8 nedelja, i onda zadnjih 7 dana potpuno izbacim hidrate, meni se pojača čulo mirisa, znači ja mogu osjetiti hranu na kilometra, možda vjeruješ. Znači potpuno prsnem. I onda izbjegam i da gledam televiziju, gledam te reklame i to nije mi dobro, bukvalno.